eventualno da se interveniše tamo gde je moguće u skladu sa planom. Kako je to? Sve je predavno na sve. Ništa. Stavljamo na glasanje. Idemo na glasanje. Dali smo mišljenje, stavljamo predavno na glasanje. Gospodin Ljubomir Bradić. Poštovani građani, odbornici i odbornice, poštovane predsjednice i predsjedništvo, mom kolegi Tomaševiću nikako nije jasno rešenje problema. Plan je urađen takav kakav jeste, ne može drugačije. E sad mi možemo, mi tražimo alternativu za naše građane, sve se menja. Menjamo se i mi, starimo, neki budu mlađi, lepši, neki ružniji, šta, ja i ti smo ružni, vidiš. A Mihajlo Jokić je lep, naprimer, on kako stari, on je sve lepši. Ja sam hteo da kažem sledeće, da li može da se usvoji plan sa zaključkom M, sa zaključkom, znači dajte pravno ga formulišite, da, nigde ne postoji problem, samo tu, znači, sa zaključkom da se proširi postojeća pešačka staza u dužini od 2 metra i ništa više. Kraj priče. Znači, usvaja se plan sa zaključkom Skupštine da se proširi postojeća pešačka staza u dužini od 2 metra, u širini od 2 metra. A vi znate koja je to kota, da ja ne objašnjam. Sad moram da tražim ovdje. To je ovdje. Znači, ako može tako, dajte, izađite, napravite pravu formulaciju, ako nije problem. Znači, usvaja se plan sa zaključkom Skupštine da se postojeća pešačka staza proširi u dužini od širini od 2 metra. Dragane, jel može? Da, da. Pa dobro, dobro. Ali ja sam rekao postojeća. Dragane, jel može tako? E, znači, eto, to je moj predlog, ako možete da ga definišete, ako hoćete da ga zapišete, da ga definišete. Jel može tako da prođe, kao što sam rekao? Znači, usvaja se plan... Samo malo, molim vas. Usvaja se plan. Evo, možete zapišiti. Molim vas, gospodine Krstiću, ja vas zaista molim da sad... se uozbiljimo i da sačekamo da gospodin Bradić iznese svoje mišljenje. Molim vas. Znači, evo, možete da zapisite. Usvaja se plan sa predlogom zaključka Skupštine da se postojeća pešačka staza proširi za 2 metra. U širinu za 2 metra. I ništa više. To je moj predlog. Čuli smo predlog. Ja ću zaključiti... gospodin Vladan Tomašević, ja se izvinjavam, nisam... Ovo je sve nelogično, jer će se ukinuti pešačka staza i ide pravo dete, ide da ga zgaze kola, onda gde seafor sad. Jer oni celu raskrsnicu mora se promeni radi toga. Da bi ušao onaj tamo gde su lokali, znači mora se rasturiti cela raskrsnica onome. Gde je najlepša šetačka zona za decu, vaspitači se vode decu iz obdaništa onu da niko ne obazire se da će dete da udari auto zato što ga nema. Nema pristup tu. S ovime se 100% dozvoljava, kako je Mića rekao, da će to biti haos. Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog da se usvoji plan generalne regulacije remont, ali sa zaključkom Skupštine da se postojeća pešačka staza proširi za 2 metra. Ko je za, neka digne ruku. Ima li neko protiv?
Ima li neko uzdržan? Zaključujem da je... jedan uzdržan, ja? Aha, po jedan, ja? Konstatujem da je Skupština sa 27 glasova za, jednim protiv i jednim uzdržanim donela plan regulacije, generalne regulacije remont sa zaključkom da se postojeća pešačka staza proširi za 2 metra. Ja vas molim za tišinu. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to je pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na program rada Doma zdravlja Valjevo za 2014. godinu. Program rada, molim vas gospodine Tomaševiću, ja bih vas zaista zamolila. Samo malo tiše, molim vas. Program rada razmatrala je Komisija za društvene delatnosti i predložila Skupštini da ga usvoji. Izvestioci su dr. Milivoje Simović, direktor Doma zdravlja i Zora Bojičić, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti. Dobili ste materijal, imali potrebe za dodatnim obrazloženjem. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Odbornik Ljubomir Bradić. Poštovani građani, odbornici i odbornice, poštovana predsednice, poštovani zameniče predsednika, nemojte da pričate, vidite da vas poštujem. Što se tiče Doma zdravlja, po meni, veoma teški uslovi za rada, čista desetka. Svi ste vidjeli štrajk boraca Srbije u Valjevu. Direktore, za pružene usluge vaše hitne službe, to se ne može ocenjivati desetkom, nego nekom možda većom ocenom. To je čista profesionalnost i nastavite tako da radite, da budete u službi naroda, naročito bolesnog naroda, vi ste to uvek radili. Evo i to da objavimo Udruženje boraca rata od 1990. godine grada Valjeva, gde sam ja predsednik, ovo gradonačelniče treba da čujete, je poklonilo svoj putnički automobil Domu zdravlja Valjevo u službi, u svrhu naših bolesnih pacijenata. Vaših bolesnih pacijenata, a naših bolesnih građana. I tako mislim da treba da pođu i druge ustanove, da se pomogne Domu zdravlja Valjevo, da se digne, podigne malo ta briga o bolesnim građanima, jer ne može samo rukovodstvo i sami radnici svojim ponašanjem da podignu tu brigu i humani rad prema građanima, nego moraju to i drugi građani koji imaju uslove da pomognu Dom zdravlja, kao i sam grad Valjevo. Jer čini mi se da mi se nešto žale tamo pojedini, to će direktor bolje možda reći ili neće, ili ne znam, gradonačelniče, da im je grad Valjevo uskratio neka sredstva u Domu zdravlja. Smanjio. E, znači da ih prati, da ih gradonačelnik, znate kako ja kažem, nema boljeg od gradonačelnika. Ja ne volim da hvalim nikog, zato što je zagrlio kasu. I ako mu tražite jedan dinar, pre ćete mu odbiti ruku nego što ćete mu uzeti taj jedan dinar. Samo kaže državni revizor, Ljubo, državni revizor, ne može, ne može. Znači, ipak ste im sve, sva sredstva, Znači, posebno praćenje za Dom zdravlja Valjevo od Grupe građana Pobeda, imate punu našu podršku za rad. Toliko imam da kažem. Hvala lepo. Da li još neko želi reč? Zaključujem
pretres i stavljam predloženo rešenje na glasanje. Ja se izvinjavam, molila bih odbornike da uđu u salu i neću više ovo činiti, ja bih vas zaista zamolila da budemo vredni i radni. Dakle, stavljam predloženo rešenje na glasanje. Ko je za da se usvoji predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada Doma zdravlja Valjevo za 2014. godinu? Ima li neko protiv? Uzdržan? Konstatujem da je Skupština sa 27 glasova za, bez protiv i uzdržanih donela rešenje o davanju saglasnosti na program rada Doma zdravlja Valjevo za 2014. godinu. Ja vas zaista molim, ispada da ću ja početi da vodim ovu Skupštinu onako profesorski. Obavestili su me da je pripremljen zaključak o odluci o obavezi podnošenja poreske prijave i molila bih gospođu Jelicu Stojanović da obavesti Skupštinu o tome. Samo jedno malo pojašnjenje pre toga. Zašto smo tražili da se poreske prijave podnose? Zato što je sada došlo do promene načina oporezivanja. Svi oni koji su do sada plaćali porez, a imali su stanove u kvadraturu i su ulazile terase, lođe i balkoni. Na to se više porez ne plaća. Ukoliko građani ne budu sami sada podneli poresku prijavu i ne budu to prijavili, i dalje će na to plaćati porez. To službenik koji sedi u kancelariji ne može da zna niti do tih podataka da dođe. Nije obavezno da dostavljaju A listove, već dokaz o vlasništvu. Dokaz o vlasništvu može da bude i ugovor i valjda svaki vlasnik ima dokaz, odnosno ugovor kako je pribavio tu nepokretnost. Pošto je odluka doneta i njen rok važenja je bio 31. januar, znači njen rok je istekao, mi predlažemo da Skupština donese zaključak da se naloži Gradskoj upravi za društvene delatnosti, finansije, imovinske i inspekcijske poslove, Odeljenju za utvrđivanje i naplatu i kontrolu izvornih prihoda, da ne podnosi prekršajne prijave protiv obveznika koji ne vode poslovne knjige, a koji u roku koji je bio utvrđen odlukom obavezi podnošanja poreske prijave nisu podneli poresku prijavu za imovinu koja je predmet oporezivanja porezom na imovinu za teritoriju grada Valjeva. I da se obaveže gradska uprava i nadležno odeljenje da u evidenciji prijava poreskih obveznika postojeće podatke prilagodi zakonu o porezima na imovinu. A to znači da ćemo mi sada svakog obveznika pozivati i tražiti, usaglašavati s njim, proveravati da li je došlo do promena, da li imaju terase, nemaju, da li imaju podrume, jer sada se na podrume plaća. To je sada obaveza koju će raditi odeljenje. Daleko je lakše i jeftinije i racionalnije bilo da su to uradili građani i podneli poreske prijave, ali predlog je znači ovakav, da se naloži odeljenju, da ne podnosi poreske prijave za one koji nisu prijavili i da odeljenje sada usaglasi sve to sa zakonom. Hvala vam lepo. Odbornik Ljubomir Bradić. Poštovani građani, odbornici i odbornici, poštovana predsednice, upravo sam ja to hteo. Ali tako, kako, na onom, žao mi što nisam ponovno na papirić, da vam pokažem. Dokaz o vlasništvu ne može biti ugovor, nego samo A list. Zorane Matiću, sam upravo. List nepokretnosti. Ili A list. Koji mora se plati. Niste tako napisali tamo. Napisali ste u onom formularu A list. Dokaz o vlasništvu. Uzmite pa pogledajte. Ali sa ovakim načinom je prevaziđen problem
građani nisu podneli alis, neće dobiti prekršajne prijave zbog toga. I lakše je svakom građaninu da dođe nego da da 2000 dinara da bi to podio te papire. I to je sad u redu. Toliko vam. Hvala vam lepo. Stavljam predlog zaključka koji je formulisala načelnik Jelica Stojanović. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržan? Konstatujem da je Skupština sa 28 glasova za, bez protiv i uzdržanih usvojila zaključak koji je formulisala načelnik Jelica Stojanović. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na program rada Narodnog muzeja Valjevo, ustanove kulture od nacionalnog značaja za 2014. godinu. Izvestioci su dr. Vladimir Krivošejev, direktor Narodnog muzeja, ustanove kulture od nacionalnog značaja, i Zora Bojičić, načelnik odeljenja za društvene delatnosti. Da li ima potrebe za dodatnim obrazloženjem? Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem pretres i stavljam predloženo rešenje na glasanje. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržan? Nema. Konstatujem da je Skupština sa 27 glasova za, bez protiv i uzdržanih, donela rešenje o davanju saglasnosti na program rada Narodnog muzeja Valjevo, ustanove kulture od nacionalnog značaja za 2014. godinu. Peta tačka dnevnog reda je pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na program rada Matične biblioteke Ljubomirne Nadović Valjevo, ustanove kulture od nacionalnog značaja za 2014. godinu. Izvestioci su Violeta Milošević, direktor Matične biblioteke, i Zora Bojičić, načelnik odeljenja za društvene delatnosti. Da li ima potrebe za dodatnim objašnjenjima ili obrazloženjima? Nema. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Zaključujem pretres i stavljam predloženo rešenje na glasanje. Ko je za? Da li ima neko protiv? Da li ima uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 28 glasova za, bez protiv i uzdržanih, donela rešenje o davanju saglasnosti na program rada Matične biblioteke Ljubomirne Nadović Valjevo, ustanove kulture od nacionalnog značaja za 2014. godinu. Prelazimo na šestu tačku dnevnog reda, to je pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na program rada Moderne galerije Valjevo, ustanove kulture od nacionalnog značaja za 2014. godinu. Izvestioci su Dušan Jovanović, ja vas molim. Dušan Jovanović, direktor Moderne galerije, i Zora Bojičić, načelnik odeljenja za društvene delatnosti. Da li ima potrebe za dodatnim objašnjenjima? Otvaram raspravu. Da li neko želi reč? Zaključujem pretres i stavljam predloženo rešenje na glasanje. Ko je za, neka digne ruku. Ima li neko protiv? Uzdržan? Konstatujem da je Skupština sa 28 glasova za, bez protiv i uzdržanih, donela rešenje o davanju saglasnosti na program rada Moderne galerije Valjevo, ustanove kulture od nacionalnog značaja za 2014. godinu. Prelazimo na sedmu tačku dnevnog reda, to je pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na program rada Zavoda za zaštitu spomenika kulture Valjevo,
ustanove kulture od nacionalnog značaja za 2014. godinu. Izvestioci su Nemanja Radojičić, koji se javio da nije prisutan, jel, vršilac dužnosti direktora Zavoda za zaštitu spomenika kulture, i Zora Bojičić, načelnik odeljenja za društvene delatnosti. Da li ima potrebe za dodatnim objašnjenjima? Izvinjam se, gospodin Milorad Ilić, odbornik. Pa, radi se o nekim principijelnim stvarima. Ako direktor Zavoda za zaštitu spomenika kulture nije udostojio ovaj skupštinski saziv da dođe na sednicu, ja ne vidim zašto bi mi dali saglasnost na ovaj program. Ako to pustimo, onda svi direktori javnih preduzeća i niko ovde nikome neće nikakav račun polagati. Onda Skupština gubi svoju svrhu, i Skupština i Gradsko veće. Ako Skupština ima svoju svrhu i ako je direktor ovde dužan da dođe, on nije postao razumen da je neko sprečen bilo kojim razlogom, ima sigurno nekog svog predstavnika koga je mogao da ovlasti, da pošalje na sednicu, da nam da objašnjenja ukoliko su potrebna. Mislim da je ovo osnovna nekultura. Nekultura ustanove za zaštitu spomenika kulture. Hvala vam lepo. Odbornik Ljubomir Bradić. Poštovani građani i odbornice i odbornici, poštovano predsednice, u potpunosti se slažem sa gospodinom mojim drugom Mićom Ilićem, s obzirom da odlično poznajem to divno dete Nemanju Radojičića, koji je radio spomen obeležje palim borcima i umrlim ratnim vojnim invalidima u ratovima od 1990. godine. Ja smatram da je sigurno njega izvršen politički pritisak. To je moje mišljenje, izražavam sumnju. I da je to jedini razlog zašto on nije došao danas, a ne zato što je nevaspitan, nego jednostavno treba skinuti ovu tačku dnevnog reda. Jer ako neko nije hrabar da se odupre politici, a Nemanja je divan dečko, verovatno neće da ulazi u konflikte, ipak treba udostojiti ovu skupštinu da i drugi direktori javnih preduzeća mogu da ne dolaze i onda bi to bio čitav javašluk. Evo, pogledajte nove direktore dole, kako ih gledam, ovi što se kritikuju preko Vujić televizije i ovi drugi, moj drug Žuća. Došli su danas svi, i Branko isto, svi su udostojili skupštinu. Pa nema razloga, onaj ko nije došao da mi nešto raspravljamo o njemu, možda ja hoću nešto da ga pitam prvi, iako mi je veliki drug. Da vidimo kako radi taj zavod. I zašto ispred muzeja se ne dozvoljava da se očiste, na primjer, ona dva spomenika koje su, ko to treba da uradi, koje su prezentacija grada Valjeva. Grad Valjevo je poznato po tome. Ja sam pitao direktora muzeja, on kaže, to radi Zavod za zaštitu spomenika, ja ne smem to da pipnem. Drugo, ima ideja, ja sam imao stvarno pitanja za Nemanju, ima ideja da se uključe ljudi i borci hoće da se uključe, da se okreči muzej, da se uradi, da se izgraduje, da se okreči, međutim, to ne dozvoljava, upravo Zavod to radi. I onda da vidimo, ja sam imao pitanja konkretna za njega, kako to možemo da prevaziđemo. Ali pošto njega nema ovde, onda je bolje skinuti tu tačku dnevnog reda. I slažem se u potpunosti sa odbornikom Ilićem. Hvala vam lepo. Stavljam predlog čije obrazloženje ste čuli na glasanje, dakle da se Skupština izjasni o tome da li da se ova tačka dnevnog reda skine sa dnevnog reda. Ko je za, neka digne ruku. Ima li neko protiv?
uzdržan. Konstatujem da je Skupština sa 28 glasova za, bez protiv i uzdržanih, usvojila predlog da se tačka 7 skine sa dnevnog reda Skupštine. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda. To je pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na program rada Internacionalnog umetničkog studija Radovan Trnavac Mića za 2014. godinu. Izvestioci su Mirjana Vojić, direktor Internacionalnog studija, i Zora Bojičić, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti. Da li ima potrebe za dodatnim obrazloženjem? Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Zaključujem pretres i stavljam predloženo rešenje na glasanje. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržan? Zaključujem da je Skupština sa 27 glasova za, bez protiv i uzdržanih, donela rešenje o davanju saglasnosti na program rada Internacionalnog umetničkog studija Radovan Trnavac Mića za 2014. godinu. Deveta tačka dnevnog reda je pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na program rada Ustanove kulture Centar za kulturu Valjevo za 2014. godinu. Izvestioci su Miloš Smiljanić, vršilac dužnosti direktora Centra za kulturu, i Zora Bojičić, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti. Da li ima potrebe za nekim dodatnim objašnjenjima? Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Odbornik Ljubomir Bradić. Poštovani građani, odbornice i odbornici, poštovana predsednice, koliko sam ja čuo od člana upravnog odbora, direktorka je donela odluku, demantujte me da li je tačno, direktorka je donela odluku da kada je prestaje mandat, odmah ide za nekog zamjenika ili tako. Molim vas, to ne može tako. To kako to, svašta. Znači sad, gradonačelnik, kad mu isti, izvinjam se što vas, vi ste mi uvek na meti. Gradonačelniku kad prestane mandat, on je postavljen kao i direktorka, on će napisati sad sam sebi odluku, kad mi prestaje mandat, ja postajem pomoćnik gradonačelnika. Kako to može? To, gospodo direktore, ja vas znam kao strogo po PS-u i zakonu, vi ste gradski dečko, odrasli ste tu ispred Centra za kulturu, to ne smete da dozvolite, znači to je nezakonita odluka i ona se ne sme sprovesti. Iako sam ja dobar sa direktorkom, to nema veze, ali ne može se nezakonite odluke sprovoditi, tamo vam posla. Ima koji su bolji od mene, nemojte gradonačelnice da klimate glavom. Mislim, ima koji se druže malo bliže. Mislim, drugarski odnosi, ne mislim ništa drugo, ali ja samo dobar dan i tako kad ima neki problem. Ja sam više sa školom mojim dobar, sa Rajkom Milinkovićem. Znači, sa njim sam dobar jer smo učili zajedno, a i kad je trebala ona popravka oceni da bi išao, ocena doktor profesor Mihajlo Jokić je dao dvojčicu za policijsku školu. Kad smo trebali da konkurišemo ovojca, ja sam do duše imao dvojku. Ja se izvinjavam, samo zabavno, ali malo smo se udaljili. Ne, nismo se udaljili, ne bojte, neću se ja nikad udaljavati, ali moram da kažem ono što... Tako da vas ja podržavam što se tiče te odluke i voleo bih da nam to pojasnite oko tog samo, da li je to tačno ili nije. Toliko. Hvala. Vršila dužnosti direktora Centra za kulturu Valjevo. Gospodin Miloš Smiljanić. Poštovana predsednice, dame i gospodo, pa evo o čemu se radi. Odlukom upravnog odbora bivšeg napravljen je ugovor o radu u kome je postojala tačka 12, koja je u suprotnosti sa zakonom o radu i u toj tački je pisalo da je obaveza upravnog odbora da bivšu direktorku rasporedi na novo radno mesto
kad joj prestane mandat. To je naravno, rekao sam, u suprotnosti i sa statutom i sa zakonom o radu. Novi upravni odbor je uz konsultacije sa pravnikom uradi ono što je zakon trebao da uradi. Znači, mi smo doneli rešenje o njenom razrešenju, doneli smo odluku kako je po zakonu da je to taj član ništavan i mi ćemo se vjerojatno naći na sudu zbog toga, ali ono što ja mogu da kažem ovde pred svima vama, da ćemo se, kao što smo se i sad držali, i u buduće strogo držati zakona i mislim da tu ništa nije sporno. Zakon je na našoj strani i možemo se tužiti, ali jednostavno to nije urađeno onako kako je trebalo da bude urađeno. I ja kao direktor nemam pravo ni da je zaposlen, ni da je razrešim, to osnivač zapošljava i razrešava dužnosti direktora. Hvala vam lepo na ovom objašnjenju. Da li još neko želi reč? Odbornik Mila Grujičić. Poštovane dame i gospode, odbornici i odborničare, kolege, poštovano predsjedništvo, ja bih htjela samo jednu stvar, pošto ovo ću da kažem u svoje lično ime. Ja bih voljela da se ova skupština ipak ne pretvori u neki cirkus, nego da se ipak držimo malo, da imamo ipak neki nivo. Ipak je ovo gradska skupština i zamolila bih vas da ne ulazimo u te lične priče ko šta nije jeste i kome jeste i kome nije. Znači, samo malo da se stavimo u neke okvire, ne u neke okvire, nego u okvire pristojnosti ove skupštine i ovi građani grada Valjeva ne zaslužuju cirkus. Hvala.